Predstavljamo danas novu NTC društvenu igru za upoznavanje hemije i fizike, Hemikado. Autori Vuk Rajović i Nemanja Bojanić su danas naši gosti. Dobar dan i hvala vam što ste ovde. Hvala što ste nas pozvali. Pre nego što predstavimo novu društvenu igru, da se osvrnemo na radionicu koja je juče održana u Kulturnom centru Novog Sada u okviru saradnje Kulturnog centra grada i vašeg centra. Kako je protekla jučerašnja radionica? Sve radionice su izuzetno posećene. Jako je lepo bilo. To što ste pomenuli, Kulturni centar i NTC su uspostavili saradnju početkom godine i plan je da tokom cijele 2019. godine na svakih mesec ili dva imamo neku aktivnost. Bio je autor programa Ranko Rajović, bio Uroš Petrović, a juče smo Nemanja održali jednu pokaznu NTC radionicu. I šta je ono što su roditelji najčešće pitali juče, a šta pitaju klinci? Pa radionica je zamišljena tako da Vuk i ja sa decom radimo nekih sat vremena i da kroz tu radionicu prođemo kroz sve tehnike. Radionica bude interaktivnog tipa i akcenat je u radu sa decom, ali s vremena na vreme mi se obratimo roditeljima i kažemo im na koji način, odnosno šta te tehnike imaju za cilj da postignu kod dece. Najčešće je to podsticanje funkcionalnog, odnosno razmišljanja i razvijanje funkcionalnog znanja. Znači, obratimo se roditeljima šta ta tehnika ima za cilj i objasnimo im kako oni mogu da iskoriste neke od tih tehnika u svakodnevnom radu sa decom. I iz vašeg iskustva, iz rada vi radite sa starijom decom. Koji to uzrast podrazumeva? NTC radionice su namenjene za decu od 4 godine pa sve do kraja osnovne škole, dakle do nekih 14 godina, a Nemanja radimo sa najstarijim uzrastom, to je takozvana naša zelena grupa, to su deca 4. i 5. razred, a ovi najstariji osnovci 6., 7. i 8. njih smo od ove godine, početkom školske godine, formirali u grupu NTC Science, tako da smo krenuli sa najstarijom decom da se bavimo osnovama nauke. I kakvi su mališani sa kojima vi radite, šta možete da nam kažete iz iskustva, iz prakse u radu sa njima, kako su se pokazali, kako razmišljaju, šta im je možda problem da razumeju? Pa evo, mogu bi ja da ispričam ukratko vezano za prirodne nauke. Nemanja i ja smo na Tehnološkom fakultetu trenutno na doktorskim studijama i velik deo predmeta kojim smo se bavili jeste hemija, tako da smo mi pokušali da hemiju približimo deci da bude malo interesantnija. Međutim, ono što smo uvideli kroz 2-3 godine rada jeste da upravo hemija predstavlja najveći problem kod dece kada stiže kao novi predmet iz razloga što ima jako puno novih apstraktnih pojmova koje oni ne usvoje na pravi način. Evo samo jezgro, proton, hemijska veza, jon, mol, elektron, neutron. Dakle, oni dobijaju jako puno novih apstraktnih informacija i pojmova koje ne usvoje na pravi način i kasnije nastaje sve veći i veći otpor prema hemiji koja može naravno da bude prelep predmet. Pa može Nemanja oko knjige. Da, i iz tog vašeg saznanja i spoznaje nastala je knjiga, roman Branko i Stanko u svetu atoma. Jeste, knjiga je nastala, sada već ima skoro 2 pune godine. Prvo izdanje je prošlo, doživjela je knjiga i drugo izdanje. Knjiga se bavi, kao što je Vuk rekao, prirodnim naukama, pre svega hemijom. Ideja nam je bila da neke osnovne pojmove koje se izučavaju u 7. i 8. razredu osnovne škole iz hemije predstavimo deci na zanimljiv način. Roman je o dvojici dečaka koji upadaju u atom pa onda se upoznaju sa svim tim novim pojmovima. Također su proučene i NTC tehnike i kako one mogu da se iskoriste za učenje tog gradiva. Također u drugom izdanju smo dodali jednu novu NTC tehniku koja se pokazala vrlo interesantna deci. To su NTC šifre. Pokazali smo osnovne nivoje te tehnike, ali i nivoje koje mogu da se iskoriste za učenje hemije, odnosno periodnog sistema. Evo ovdje možete izumirati, tu se vidi tačno da smo napisali NTC šifre, periodni sistem elemenata, odnosno da tu tehniku i metodu mogu da primene na učenje osnovnih hemijskih elemenata. I jeste li dobili neke povratne informacije? Šta kažu deca koja su pročitala Branka i Stanka? Koliko im je to uspelo, koliko im je pomogla ta knjiga da im hemija ne bude tako teška, možda nezanimljiva? Mi smo se potrudili da nauka i sami pojmovi iz hemije dolaze usput i nenametljivo. Jer upravo to su i naše metode koje radimo sa decom, da oni kroz igru, učenje kroz igru, da oni u stvari igraju i da ne shvataju
da se igraju, da ne shvataju da uče. Tako smo pokušali da napišemo da bude dinamično, da bude puno radnje zanimljivo, a da usput usvajaju pojmove kao što su elektron, proton i jezgro. I imamo zaista lepe povratne informacije gde nas roditelji zovu da kažu ja, dete moje pročitalo u 6. razredu, evo sad ćemo 2-3 petice, tako da ako smo doprili do nekog broja dece, nam je to... Da, ja bih se samo nadovezao, dobili smo par mailova što nam isto bilo posebna satisfakcija od učitelja iz osnovnih škola koji su pročitali knjigu, pa im je bilo interesantno za neke nove ideje njima da daju kako mogu da približe deci, tako da osjetili smo neki pozitivan uticaj koji je knjiga ostvarila kod čitalaca. I dobro, nastavljate dalje. Hemikado. Šta donosi Hemikado? Evo je ta društvena igra ovde pred nama. Vuk će pokazati. Evo je ovdje društvena igra. Dobro. Pa nadovezali smo se na kako je lakše da savladamo hemiju i da što više napravimo metoda da liče na igru. Radi se da, evo, otvorimo odmah da pokažemo, iskoristili smo ideju od osnovne tradicionalne stare igre Mikado, koja se igra sa drvenim štapićima. Međutim, Nemanja smo napravili male modifikacije, primenili malo NTC programa i dobili smo igru Hemikado. Dakle, hemija plus Mikado, dobili smo Hemikado. Sad ćemo da pokažemo, sad ne znam gde je zgodno, možemo ovde. Može. Špil, odnosno bunt ovih štapića se prospe na gomilu. Sad je malo nezgodno jer je staklo, ali recimo, evo, pomerit ćemo flačice da se ovo lepše vidi. I sad kako igramo? Imamo kartice sa zadacima i sad recimo vi izvučete jednu, Nemanja izvuče drugu, ja izvučem treću i ne pokazujemo jednim drugima šta smo izvukli. I recimo, moj zadatak je, evo ovde piše, može da se snimi, piše da je moj zadatak... Može, dosta je sitno, možeš i da pročitaš. Evo ovako, ugljenik 4 oksid. I sad, šta ja treba da radim? Ovde nam je mapa koja sve vreme stoji otvorena. Evo je ovde mapa. Tu mapu možemo da vidimo malo bliže, to je krupnije, da. Evo ga. I sad naravno 7. i 8. razred dete još ne zna šta je ugljenik 4 oksid. Onda ima mapu kao pomoćno sredstvo u igri i ono mu stoji ovde ispred njega sve vreme. I sad on traži gde i ugljenik 4 oksid, ugljenik 4 oksid i nađe ga, evo ga ovde. Od čega se on sastoji? Od 2 atoma kiseonika i 1 atoma ugljenika, što mu ovde stoji sa strane kao boje. I naravno vidi da mu treba za taj molekul 2 naranđasta i 1 crni štapić. I onda traži ih ovde gde su naranđasti i gde su crni štapići i kreće izvlačenje. Igra se igra tako da on treba da izvuče štapić, a da ne pomeri ostale. Ukoliko pomeri bilo koji ostali, onda igra Nemanja. Ako on pomeri, igrate vi. I tako idemo u krug dok se ne skupe svi zadaci sa kartice. Možemo da probamo. Evo, ja bih pokušao da izvučem, na primjer, crni štapić mi treba. Da vidimo. Evo, pomerio sam. Sad može Nemanja da nastavi. Ja imam da skupim troatomne okside ili dvoatomne okside, ponovo gledam na tablu, može da se vidi. Što znači da meni odgovaraju jedinjenja, odnosno molekuli iz ove grupe, tako da mi naranđasti, zeleni ili crni štapići trebaju, pa mogu da pokušam da pokupim naranđasti štapić, a da ne pomaknem ostale. Dobro, sad je to stvarno nezgodno zbog staklenog stola, ali razumeli smo. I sve kartice su, ovo su sada ljubičaste, ali sve imaju otprilike isti zadatak. Jeste, trudili smo se, u stvari ne da smo se trudili, nego smo računali da ova 3 zadatka u zbiru imaju, čini mi se, 10. Štapića je potrebno da se pokupi da bi se rešio zadatak, tako da svi zadaci su jednačene težine i pokriveni su svi ovi molekuli koji otprilike predstavljaju osnovu te teorije koja se izučava iz hemije u 7. i 8. razredu. I ono što smo vidjeli usputno šta se dešava, jer dete misli da se igra. Oni vole da izlače štapiće, da gledaju da ostali ne pomaknu, koncentrišu se na to. A njima je usput da on gleda sebi sada, sumporastu kiselinu, on traži ovde sumporastu kiselinu, vidi kako se obeležava, vidi nazive elemenata, vidi strukturu molekula i on usput, kad smo ih kasnije ispitivali u istraživanjima, oni su upamtili dosta bolje nego na klasičan način učenja. Boje, različite boje takođe. Koliko vremena je trebalo da razvijete ovu društvenu igru? Pa ideja se javila početkom, ja mislim, prošle godine. Imali smo kampove koje su uvek svake godine se održavaju u Srbiji, to bude na Gučevu, krajem jula i početkom avgusta svake godine. I ti kampovi provodimo 6 dana sa decom i budu odlična prilika da isprobamo sve nove ideje, pošto imamo i dosta slobodnog vremena sa njima, provedemo upravo na taj način. Tako da negde ideja je bila početkom godine, onda se razvijala, na kamp smo došli sa nekom preliminarnom
verzijom igre i tu smo prvi put igrali, vidjeli smo gde bi moglo da budu neka unapređenja i tada smo već ušli u neku finalizaciju recimo od septembra. Naravno, izrada igre traje, tako da evo pre nedelju dana je konačno izašla, ali neki godinu dana recimo da je... Ja bih samo još dodao da smo na konferenciji Novi izazovi edukacije, to je druga međunarodna konferencija održana u Novom Sadu, dobili nagradu za metodu usvajanja odnosno gradiva u osnovnoj školi. Tako da eto, igra je i nagrađena kao odlična metoda za usvajanje novih znanja. Gde roditelji mogu da nabave ovu igru, na koji način? Pretpostavljam i preko Facebooka. Pa da, imamo Facebook stranicu, ali imamo i sajt www.ntcučenje.com, ali i u knjižarama koje već je krenula igra da se distribuira, tako da u svim knjižarama u Novom Sadu i u regionu i preko našeg sajta. Izvinjam se, samo ja bih još dodao, rekli ste i fiziku u najavi, to smo sačuvali ovde, radi se o konceptu NTC for Memory. To je jedan novi koncept. Poznato je da igre memorije, kada se igra, dve iste sličice se odnose kao par. E sad, mi smo napravili malo različito, odnosno da nosimo dve različite. Ali sad kako dve različite? Evo možete ovde da snimite, radi se o učenju osnovnih fizičkih veličina. Samo malo da izadim iz kesice. I da li može ovo da se vidi krupnije? Malo jeste sitno. Evo, vidimo sada. Evo ga. Dakle, mi smo poređali 7 osnovnih fizičkih veličina koje se uče u 6. razredu, ali kasnije trebaju za bilo koji deo fizike, zato što od tih 7 fizičkih veličina izvedene su sve ostale. I sada, recimo, imamo klasične igre memorije, poređuju se kartice na stolu i sada otvaramo dve. Na primjer, otvorimo ovo i ovo. Izvukao sam dve kartice. Jedna je temperatura, kako obeležimo temperaturu sa T, a ovo je druga asocijacija. I onda pogledamo ovde, Erlenmeyer je asocijacija na količinu supstance, a ovo je temperatura. Dakle, ove dve ne mogu da nosim. Međutim, da sam otvorio mol i asocijaciju na količinu supstance, ovo bi mogao da nosim kao par. Jer mol je jedinica za količinu supstance, a Erlenmeyer je asocijacija na količinu supstance. Koji je ovde kao temperatura i Kelvin možete vidjeti? Takođe, tako je da je temperatura i Kelvin, ovo mogu da nosim kao dve različite jer pripadaju istoj fizičkoj veličini. I na taj način deca mnogo brže usvoje osnovne fizičke veličine. Dobro, dakle, kartice za fiziku, a ovaj deo za usvajanje, lakše usvajanje hemije. Lakše usvajanje. Da. Sa nestrpljenjem čekamo novu NTC radionicu u maju u Kulturnom centru grada, a gde možemo vas čuti i videti u nekom skorijem periodu? Šta planirate novo? Je li tako? Da, 18. maja. Mislim da je radionica učenje igra Vuk, ja ćemo držati još jednu pokaznu radionicu 18. maja u Master centru. Redovne radionice držimo Vuk u Novom Sadu, ja u Vrbasu, tako da svako malo imamo radionice negde, tako da biće prilika, ali prvo sledeće što znamo za sigurno će biti 18. maj u Master centru Novog Sada. Dobro, hvala lepo što ste bili danas kod nas i što smo predstavili najskoriju društvenu igru iz NTC centra. Hvala još jednom. Hvala vama.